Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite još jedno izdanje emisije Preventiva. Ja sam Jovana Pejčinović, a ekipa televizije Studentski grad danas se nalazi u savjetovalištu za ishranu studentske poliklinike sa doktorkom Brankom Konstantinović-Briobljev, specijalistom higijene, subspecijalistom za ishranu i načelnicom službe za unapređenje i očuvanje zdravlja koja vodi ovo savjetovalište već više od 20 godina. Doktorka, dobar dan i hvala vam pre svega što ste izdvojili svoje vreme da razgovarate sa nama. Hvala i vam. Na početku svake epizode imamo običaj da zamolim gosta da nam kaže adresu odeljenja, kontakt telefon i radno vreme službe, pa ću ovog puta tako da zamolim i vas. Ovo je savjetovalište u Studenskoj na drugom spratu, znači savjetovalište za ishranu. Postoji sajt, znači, na internetu. Telefon nemamo direktan, znači 2 430 814, lokal 114. Svakoga dana, znači, se radi, sem subote i nedelje, od 8 do 16 časova, pa izvolite, dođite. Vaše odeljenje je u sklopu savjetovališta, a ko još radi na odeljenju osim vas? Ovde radim samo ja i viši sanitarni tehničar. Znači, faktički samo ja radim izradu ovih jelovnika. Kakva je procedura dolaska na vaše odeljenje? Da li student mora da ima zakazani pregled, otvoren karton, knjižicu? I šta se dešava kada dolazi prvi put kod vas? Pa faktički ništa mu nije potrebno, sem indeksa i zdravstvene knjižice. Tako da usluge se nažalost plaćaju, to je već unazad 20 godina, mi smo sve pokušavali, ali to nikako nije išlo, fond ne prepoznaje te usluge kao značajne za zdravlje, zato što su naravno i devojke javljale dosta zbog estetskih problema, znači nije tu bio neke viša kilograma, viša distribucija masti, znači pa po pitanju celulita i kako živimo u državi koja nema baš mnogo novca za preventivu, nažalost, te usluge su skoro sve zabranjene, tako da samo dijabetičari prvi put i hronična bubrežna insuficijencija ide besplatno, svi plaćaju. To je 1000 dinara, plaća se na blagajni četvrtog sprata, nama donose taj papirić, mi unosimo taj evidencioni broj u Helion sistem kompjuterske mreže i pacijent ima pravo, znači, s tim da dobije baš onako, što da kaže, iscrpne savete o ishrani, o sastavljanju jelovnika, naravno u saradnji sa našim i psiholozima i ginekolozima i sa ostalim endokrinolozima, znači svim drugim specijalnostima, tako da bilo šta da je problem te, znači, loše ishrane, dovodi se, znači, u vezu sa drugim obolenjima i onda se radi timski. Uglavnom, zakazujemo taj pregled, mislim, dosta traje, znači pola sata do 40 minuta. Radimo, znači, prvo uzimamo jednu detaljnu anamnezu, znači ime, prezime, godina, fakultet, znači da bi se vidjelo, znači, te navike ishrane kako mogu da se na najbolji način za zdravlje pacijenta usaglase, pa onda, znači, radimo sve antropometrijske, klasično merenje, visina, težina, procenat masti, imamo, znači, specijalnu vagu koja meri i procenat mišićne mase, procenat vode, ovaj naš aparat, znači, Omran, koji može da daje brzu orijentaciju, znači, o procentu telesnih masti, jer one se tačno znaju koliko su u optimalnim granicama za muškarce, koliko za žene, za devojke. Ne valja ih ni malo, ni mnogo, znači, mora organizam da bude u balansu. Onda, znači, vidimo da li kod devojaka je sve u redu sa hormonalnim statusom, znači, preko posebne anamneze, pa zatim imamo porodičnu anamnezu, jer gojaznost ima i tu jednu naslednu komponentu, mada opet kažem, životni stil je glavni faktor. Onda se tu malo pozabavimo da li je pušač, bivši pušač, trenutno puši. Imamo tu razne naše brošure koje pomažu i tim ljudima da postepeno usvajanjem tih zdravih navika, znači, krenu i da te loše navike na neki način zamenju zdravim navikama. To se sve dešava u prvom? Sve se dešava, jeste u prvom. U stvari, kad se odluči da radi dijetu. A prvi pregled, znači, dobija uput za laboratoriju, eventualno za neki konsultativni pregled.
E onda kad dođe u laboratoriju, onda znači donosi rezultate i tek na osnovu toga radimo znači izradu dijete. Vi ste sada zapravo nabrojali sve usluge koje ovo odeljenje pruža? Pa, uglavnom da. I uglavnom se sve one naplaćuju? Prvi pregled, znači, ovaj je besplatan kada dolazi, znači, da se informiše i dobije uput za laboratoriju ili ukoliko ima već urađenu laboratoriju, onda zakazujemo pregled. Pošto se laboratorija isto zakazuje, onda se automatski i ovde pregled zakazuje, ali ne znamo koliko se čeka. To uglavnom bude vrlo brzo, sve se završi u roku od nedelju dana. A kad dođe, znači sa rezultatima, taj pregled se plaća, znači ode na blagajnu, 1000 dinara plati i dobija, znači, ovaj kompletan jelovnik za mesec dana. Kontrola je 500 dinara. Rekli ste da vaše odeljenje interno ostvaruje saradnju sa ostalim odeljenjima u poliklinici, a da li ovo odeljenje sarađuje sa nekim drugim ustanovama i ukoliko da, kada je to slučaj? Pa da vam kažem, uglavnom interno sarađujemo. Znači imamo i našu laboratoriju i rengen i sve živo, tako da u iznimnim slučajima se konsultuje, mislim, i neke druge. Mislim, to do sada je bio vrlo redak slučaj, da mora neka hospitalizacija zbog endokrinoloških poremeća od novi slučajevi, ne znam, dijabeta ili neke bolesti, teške anemije ili stvarno sad psihijatrijske neke gde mora se hospitalizuju na posebno odelenje kad smo imali problem sa anoreksijom i tako. A koje su to ustanove bile u pitanju? Pa razne ustanove, ili su dežurne službe, ili metabolička jedinica u kliničkom centru, ili, mislim, razne ustanove na Vižanijskoj kosi. Zovemo, znači, mi zbrinemo pacijenta. Koliko studenti vode računa i razumeju se u pravilne načine ishrane i da li pokazuju interesovanje? Kako da ne? Pa, mislim, evo ja, pošto radim od 94. u savjetovalištu, to je drastična promjena po strukturi, mislim, pacijenata. Rani su uglavnom javljali onako bojažljivo muškarci koji su imali problem sa više kilograma i dolazili su isključivo muškarci koji su imali jako mnogo kilograma, a dolazile su devojke baš u velikom procentu sa malo povećenim kilogram. Tako da sada je potpuno drugačije. Sada uglavnom dolaze po polu skoro isto, to smo radili baš i muškarci i devojke, i više su i zainteresovani, mogu da vam kažem što mene strašno raduje, da provere da li se pravilno hrane. Jer sad svesni su koliko je ishrana bitna za zdravlje. Eto, tako da baš onako, i bilo bi ih sigurno i više da se usluge ne plaćaju. Tako da mi smo organizovali u januaru jednu akciju na moju inicijativu. Mene čisto interesovalo, vidim da su zainteresovani kad imamo te dane zdravlja i tako dolaze. I onda smo napravili promotivni mesec, znači besplatne usluge savjetovališta. I tada je bilo, mislim, više za tih mesec dana nego, na primjer, za 6 meseci. Eto. Zbog čega studenti najčešće dolaze kod vas i da li postoji razlika između momaka i devojaka u problematici kada je reč o ishrani? Pa kažem, ranije su se uglavnom muškarci obraćali manje iz estetskih, više iz zdravstvenih razloga, a devojke više iz estetskih, to pričam ranije, unazad. Međutim, sada, kako živimo tim ubrzanim tempom i stres je sve češće, znači, uzrok da se ne misli šta se jede. Često jedemo kad nismo gladni i kad smo gladni ne jedemo. Tako da je sve to dovelo do čitavog niza nekih bolesti koje su danas tačno se zna da koreliraju sa nezdravom ishranom. I to je njima svima jasno da su stres i ishrana uzroci bolesti koje su nastale. Vrlo često to su neke bezazlene stvari kao što je, na primjer, nadutost, ne znam, problemi sa probavom ili imaju slabu krvnu sliku, povišen holesterol, granične neke vrednosti šećera, znači to. Tako da se zbog toga najčešće obraćaju. A sve više ih je zainteresovano za ove kao neke alergijske reakcije, mada oni to zove alergije na hranu, to se više radi o toj intoleranciji. Jer alergije su mnogo retke, to je 1%. Uopšte populacijima. Intolerancija je česta, znači to nije prava alergijska reakcija, to je jednostavno podnošenje određene namirnice usled nedostatka enzima. Danas možemo da čujemo da zbog lošeg načina ishrane, sve češće konzumiranja brze hrane, postoji velika opasnost po populaciju od gojaznosti. Da li je to istina?
Pa kako nije? Mislim, ćelije su gladne i teraju te da jedeš sve više i više, zato što ne dobijaju, znači, nutritivno kvalitetne sastojke. To su samo prazne kalorije. Naprimer, ova brza hrana, svima dobro poznata, znači, ona daje neki osjećaj lagodnosti, brzo se napuni stomak, ali naše ćelije ostaju gladne. Znači, tu nema ni tih minerala, ni esencijalnih masti, ni esencijalnih belančevina, tako da osoba posle te hrane nema snagu, nema vitalnost, ne može da uči. Mi sve govorimo koliko je hrana bitna za naše telo, ali ona je jako bitna i za naš um, za naš, što kaže, duh i uopšte dobro raspoloženje. Tako se danas sve više priča o hrani za dobro raspoloženje. Pa zbog toga neka paralela, koja je to hrana koja deluje i na duh i na telo. Šta mislite, koja je hrana? Pa to je riba koja se, nažalost, vrlo malo unosi po glavi stanovnika u Jugoslaviji prema podacima Zavoda za standardizaciju, 40 grama svega godišnje ribe. Jer ima puno ljudi koji uopšte ne vole ribu. I onda naš mozak, on je sav sačinjen faktički od tog ulja, ako ste nekad videli mozak, kako izgleda, znači jedan organ jako mek, jako osetljiv, i on je bukvalno mast. E sad, ali mast, kvalitetna mast. To je omega-3 mast, to su nezasićene masti, a i membrana naših ćelija od tih masti. Znači, mi unošeći ove zasićene masti, tipa rafiniranih masti, jednostavno tu membranu oštetimo. Znači, ona se ošteti i gubi tu svoju funkciju, znači, koja je da prima hranljive materije, a da izbacuje toksine. Mi kao da smo jednostavno vrata naše prostorije na neki način zablokirali. Ne može da uđe hrana, ne može da izađe ono što je loše. Tako da omega-3, uopšte te kvalitetne masti koje imamo u ribi, ne znam, ima ih u povrću, sad sve popularnim čija semenkama, laninom semenu, koje se toliko na sav glas kinoa, znači, hvale, a to je upravo zbog tih omega-3, zato što ljudi svi ne vole ribu, pa onda kroz malo tih semenkica mogu sebi mnogo da pomognu. Ko ne voli, tu su suplementi, znači ribljeg ulja, koji isto su fantastični, ali i tu treba zaista biti dobar poznavalac suplemenata, da se kaže koje riblje ulje dobro. Sve ribe su danas, što se kaže, na neki način i zatrovane ovim teškim metalima, pa je onda i tu opasnost unošenja na taj način. Spomenuli ste malo pre hranu za bolje raspoloženje, a često možemo da čujemo da je kockica čokolade na dan nešto što će nam podići raspoloženje, a pritom je i zdravo. Da li je to tačno? Jeste, u pravu ste, apsolutno. Pa, znači, to je neka hrana koja ima te afrodizijačke, da kažem, efekte, i školjke, i ne znam, vino, ali konkretno za čokoladu ona oslobađa u našem organizmu, znači u tom limbičkom sistemu, neke materije, to su endorfini. Jer mi svi svesno, znači imamo u stvari dva majmuna, ne, jednog majmuna u glavi, koji stalno hoće nešto što mu naš frontalni režim kaže nije ti previše, jedeš slatkiša, ali taj majmun, to je taj limbički sistem koji nije pod uticajem naše volje. Znači, bukvalno je jedan autonomni sistem. E sad, tu treba stvarno naći balans, jer dobra je čokolada, ali može da stvori, znači, prvo taj osjećaj zadovoljstva, a kad je čovjek nečim zadovoljan, onda bi što više to ponavljao i onda može da se prekorači taj prag. I zato je najbolje, ako govorimo o čokoladi, zaista o tim blagodetima čokolade da se uzima, znači, neka ili kakao ili čokolada koja ima veći procenat kakao, znači biljke kakaovac, koja ima taj kvalitetan antioksidans i omogućava lučenje tih endorfina, nego neku mlečnu čokoladu koja je puna šećera. Koje su to, osim gojaznosti, druge velike opasnosti koje nam prete po zdravlje zbog lošeg načina ishrane? Što bi rekli food is medicine, znači, ili ono da ne citiram Hipokrata, oca medicine, koji je zaista bio tu fantastičan, koji je još 360 godina pre naše ere ukazao da ako se ne zna uzrok neke bolesti, nepravilna ishrana je majka. I to je zaista tačno, jer kad pogledate, ishrana utiče na gotovo sve bolesti, zato što ukoliko je nepravilna ishrana, ona izaziva jednu zapaljinsku reakciju u našem telu.
to nije sad neka reakcija tipa povišene temperature, da vi to odmah vidite, ali tu je na suptilnom jednom ćelijskom nivou se zaista događaju velike promene. Sada je aktuelna nutrigenomika, to ljudi možda su upoznati sa tim, jer sve više i farmaceutske kuće, znajući za to, razvijaju, znači, posebnu industriju, to je sad farmakogenomika. A šta je u stvari? Nutrition, to svi znamo da je ishrana, a genomika je nauka vezana za gene. To jednostavno znači da naša ishrana utiče na naše gene. Ono što je divno u celoj priči, što mene oduševljava i što vidim kolika je važnost ovog našeg posla, a to je da mi možemo pravilnom ishranom menjati gene. To se zove personalizowana ishrana. Znači, personalizowana, termin je usvojen od američkih stručnjaka, u Evropi se zove nutrigenetika. Ja razgovaram sa studentima molekularne medicine koji su dosta upoznati o tome. Naravno, živimo u 21. veku, u veku velikih izazova, gde je zdrav čovek u trendu, gde jednostavno moraš da budeš nasmejan, zdrav, vesel, inače ovo društvo te, jel tako, na neki način isključuje. A da bi to bio, moraš zaista da vodiš računa o sebi. Zašto? Sve više bolesnih i mladih ljudi, bez energije, bez vitalnosti, i to je upravo zbog toga što jednostavno su ishranu stavljali nekako na posljednje mesto, sve je drugo važnije. A dokazano je da na sve bolesti, što ste vi sada rekli, to su bolesti civilizacijske, ja kažem, ishrana utiče na čitav niz bolesti, od probave, od lošeg spavanja, od reumatoidnih bolesti, od depresije, da ne pričam o ovim groznim, o tumorima, karcinomima, kojih je sve češće, a o kardiovaskularnim, koji su na drugom mestu i koji se viđaju i kod mladih ljudi. Povišen pritisak, holesterol, znači to je sve uvod u neka ozbiljnija, da kažemo, bolenja, ali nećemo to. Cilj nutrigenomike je da istakne značaj ishrane u smislu kao jednog životnog stila, jer je danas dokazano da životni stil 70% utiče na naše zdravlje, da genetika 30% utiče. Stručnjaci navode da su oboljenja kao što su anoreksija, bulimija i preterana gojaznost usko povezani sa psihičkim i emotivnim problemima obolelih. Koliko je to tačno i na koji način rešavate probleme te vrste? Moram da kažem, na sreću, da se mnogo smanjio problem sa bulimijama. Bilo je perioda da smo mi zaista imali svaku drugu osobu koja je dolazila, pogotovo devojke, od tako tih psihičkih poremećaja, gde je osnovni uzrok, znači, nije ishrana, nego neki duboki ili emotivni ili porodični individualni problem. Tako da to je ishrana samo kao posledica. I to se obično radi uz jedno ozbiljno lečenje, znači u timu sa psihologom, psihijatrom, endokrinologom i lekarima drugih specijalnosti. Danas, na sreću, vrlo to su sporadični slučajevi bulimije. Tako da mislim da je i svest malo tu se promenila. To je bilo najviše ono kad je bilo period rata, tad smo zaista imali. To je, mislim, najjasniji pokazatelj koliko stres može da utiče na zdravlje, a ishrana je vezana sa osjećanjem. To mogu da kažem da najviše, tu sam ja radila jedno istraživanje, devojke koje studiraju filozofski, filološki fakultet, mislim, ja sam imala 90% devojaka sa tih fakulteta. Nikako nije bilo jasno. Radila sam onda još jedno opsežno istraživanje, pa smo davali u sistematski, na farmaciji, na mašinstvu, na elektrotehnici. Opet su bile vodeće sa filološkog i onda sam shvatila, aha, filos, osjećanja, to su jako emotivne osobe i kod njih je to najviše se ispoljavalo. Ali srećom, danas ih ima mnogo manje, tako da, eto, to bi bilo to. Da li možete da nam pojasnite sada ta oboljenja koja smo spomenuli, kako nastaju, koji su simptomi, kako se leče i koji je procenat ovakvih oboljenja kod mladih u Srbiji? Pa sad ne znam tačno u Srbiji, ne vodim ja tu baš statistiku, mogu da vam kažem u našem savjetovalištu, znači
Pa od ukupnog pacijenata koje se jave savjetovalištu, mislim, najveći procenat otpada na gojaznost, znači to bi bilo negde 60-70%. Ostali dolaze čisto da bi naučili neke principe pravilne ishrane. Mali je procenat pacijenata, možda 2 ili 3% koji imaju psihičke probleme u vezi sa ishranom, gde sad trenutno imam takozvani, to je binge eating, to je prijedanje. Znači, to nije bulimija, to nije praćeno provociranim povraćanjem. Znači, svaka od tih ima svoju definiciju, da sad ne bi definisala, evo čisto šta je bulimija. Bulimija je, na primer, unošenje hrane koje je praćeno tim provociranim povraćanjem, ali unazad 6 meseci, znači da traje i da je najmanje 3 puta nedeljno. Devojke su često imali i posle svakog obroka. A binge eating, znači, to je nešto kad se prejeda, osjeća neprijatnu prepunjenost, znači unese za jedan obrok i 4000 kalorija, ali ne povraća. Bulimične pacijentkinje su često normalno uhranjene. To stvarno nikad čovek ne bi ni pomislio, ali one se često same i otvore i popričamo i kažu za svoj problem, jer to im na neki način omete ih, a drugo i nosi čitav niz metaboličkih komplikacija koje, ukoliko se ne leče, mogu da se odraze kasnije na celokupno zdravlje, i psihičko i fizičko. A ovde u savjetovalištu dobijaju čisto smernice kako u tim trenucima, što ja kažem žuti minuti kada posežu za hranu, kako da se pripreme, da tada pripreme neke zdrave namirnice, da budu svesni, da prepoznaju problem, da ako se to ponavlja uveče, da neki način upišu se na neki trening ili drugčije je to nego kad sebi kažeš ja prošetaću, izaći ću, nešto da te tera da tada nisi sam. To je, znači, sad šta je tu glavno, to je nauka još nije utvrdila, da li su to neki specijalni neurotransmiteri, šta se događa. Bitno je da, ili hormoni, ali njenu je iskrivljena slika u ogledalu, ona sebe i dalje vidi jako jako mršava kao gojaznu osobu i to je, kako da kažem, ne pruža mogućnost da se ona leči normalnim putem, znači da je preporučiš pravilnu ishranu, nego mora jedna psihoterapija, često i porodična terapija, behaviorna terapija, sad svašta su proširili tu terapiju na razne još druge aspekte, modernije, ali u principu, kažem, to je jedan jako dubiozni poremećaj. Moj zadatak je da, znači, prepoznam, da uputim na pravo mesto, znači, često je potrebna i hospitalizacija, a neki put se može rešiti na nivou endokrinologa, kardiologa i naravno i ginekologa, ono gubi ciklus, znači anoreksija koja izgubi ciklus 3 meseca i znači telesna težina koja prelazi 80%, znači idealne težine. Devojke su dolazile sa 35 kilograma, znači tu je kod njih česti problemi sa zglobovima, sa osteoporozom, znači kao starica. Znači, nema dovoljno hranljivih materija da može da svoje ćelije obnavlja, a samim tim, znači, ugrožena i reproduktivna sposobnost i čitav niz poremećaja je tu. Bitno je prepoznati anoreksiju i one nikad neće same da vam dođu. Znači, to treba neko iz okoline da prepozna, bilo drugarica, bilo sestra, bilo majka, jer one nikad neće same da dođu, za razliku od bulimije koja će sama da dođe i da realno priča ja imam to i to, zbog toga i toga. Znači, to je potpuno, kažem, drugi sklop ličnosti i jako pametne, inteligentne, najčešće vukovci. Ja imam, ne znam, u kontaktu sam imao sa 3-4 devojke koje mi se redovno javljaju, vrlo pažljive, studiraju na prestižnim fakultetima, ali i dalje slike pratim i dalje je to, mislim, nije anoreksija, ali je ostala ta vitkost i opsednutost tom vitkom linijom, ali ne toliko da zadire u neku patologiju. Veliki broj ljudi smatra da ukoliko ima pravilnu ishranu, ne mora redovno da trenira ili obrnuto. Kolika je zapravo uzročno-posledična povezanost između to dvoje, koliko je zaista važno imati uz pravilnu ishranu i redovan trening? Sve je povezano, znači zapaža se da osoba koja trenira bolje se osjeća, ima i drugačiji neki zdraviji pristup prema hrani, uopšte odgovorniji odnos, mogu da kažem, prema sebi, prema svom zdravlju.
Jako je bitno, znači, da čovek stavi sebe na prvo mesto, zato što kažu u avionu majka prvo sebi stavlja kiseonik i masku, pa tek da može da budeš dobar drugom. Znači, jedino ako si zdrav, možeš da pomogneš i drugom. Fizička aktivnost, mislim, to opet da ne ponavljam što su drugi rekli, znači, u zdravom telu zdrav duh. Znači, to je jako bitno. Telo je, znači, za rad stvoreno, kao i oruđe koje ne radi zrće. Prema tome, fizička aktivnost je nešto najbitnije. Danas u svakoj teretani možete da nađete razne programe koje vam odgovaraju. A ako je skupa teretana, sad su napravili ovaj fit pass, što mislim da svako može da izdvoji taj novac i da menja teretanu. Znači, bukvalno sad više nema opravdanja, jer previše sedimo. Drugo, ako je zaista čovjek u takvoj besparici, a dešava se, može da jednostavno nogu pred nogu uzme neke patike ili udobne cipele i da hoda 30 do 40 minuta. To je toliko bitno za zdravlje. Jednostavno, sedeći životni stil, ovaj sedentarni, kako ga mi zovemo, korišćenje lifta, to je uvod u sve bolesti. Znači, u dijabetu, jednostavno, da kažem, i zglobovi, ukoliko, kako bi se hranili ukoliko ti ne pokrećeš te zglobove, ako non stop sediš, moraš da se prodrmaš. Znači, nema dovoljno dobar efekat ukoliko se samo zdravo hranimo, a ne treniramo, i obrnuto. Naravno, sve to ide u paketu. Ljudi, kad kažem, idu na tu kampanjsku aktivnost i onda prestanu, normalno da se tebi i želudac proširio, se tada više jao, više si trošio, nisi se gojio, sada sedneš, učiš i to je taj neki rebound efekt gde ti sada, bukvalno sve što si pojao, to ti se zalepi, onda ponovo treniraš, tako da mora to da ide sinhrono, jer teško je sad ako ti si dugo trenirao i sad prestaneš, a nastaviš da jedeš isto kao što si jao, imaš te, da kažem, obroke koji su prevazilaze tvoje dnevne potrebe. Pre početka emisije rekli ste da radite u timu koji vrši kontrolu kvaliteta i bezbednosti hrane u studentskim menzama širom Srbije. Koliko to dugo traje i kako to funkcioniše? Traje jako dugo, pa ja mislim da to sigurno 25 godina obilazimo. Obilazili smo u početku samo studentske menze, znači nismo domove, a posle 10 godina, znači to sad već ima 20 i više godina, u saradnji sa Ministarstvom prosvete napravljen je jedan specijalni program, znači koji se tiče obilaska, znači, svih restorana studentskih u Republici Srbiji i domova, znači za smeštaj i za ishranu. Tako da radimo i poređenje Beograd, unutrašnjost, obilazi se dinamikom koju, mislim, mi procenimo, ali najmanje jednom godišnje domovi, a restorani u zavisnosti da li su distributivni ili restorani koji samo dobijaju hranu, znači od toga zavisi. Znači, veći restorani se više puta obilaze, kao što je Studentski grad, Karaburma i drugi, a manje ove menze, znači, se obilaze jednom. Znači, zato što ne možemo da stignemo. Radi tim, znači, specijalista higijene, sam ja i koleginica epidemiolog koji ide po nekim epidemiološkim indikacijama. Imam i dva sanitarna tehničara. Uglavnom, nas tri obilazimo unutrašnjost. Tako da o tome obaveštavamo, znači imamo specijalno dizajniran upitnik, znači to se sve gleda prvo da li je ta hrana bezbedna za upotrebu, znači bakteriološki ispravnost, i svakog meseca se rade te bakteriološke analize. Uzima se bris kuvaricama, znači sa radnih površina, točećih mesta vode, da sad ne zamaram, ima preko 150 parametara, da li poštuju te HASA procedure, kontrola kritičnih tačaka, adekvatna oprema, znači za rad, sterilizator za noževe, mašinsko pranje, dezinfekcija, mislim toga ima, sanitarne knjižice na uvid, da li je klasifikovano u rashladnim telima, u frižderima, mislim, mogu da vam pričam o tome puno, ali da znate da je to jako, jako visokom nivou, zaista, i to kako u Beogradu, tako i u unutrašnjosti, i da se jako vodi računa, jer pored naše interne, da kažem, inspekcije postoje i opštinske i druge, pa ja mislim da su i studenti zadovoljni hranom, ja gledajući, mislim, u odnosu na prethodne godine, sada je izbor jela mnogo bolji. Mislim,
ne znam sada, svako će da kaže to je menzaška hrana, ali meni se čini da je hrana zaista onako dobra, da imaju i slatkiše, i voće, i dezert, i da opet svako tu može da odluči šta hoće da uzme u zavisnosti od svog trenutnog stanja uhranjenosti, da ima jako mnogo salata i mi se tu zalažemo da budu salad barovi, znači da se salate, povrće uzima ad libero, to je u nekim zaživelo. U Beogradu već vidim da imaju dve, tri vrste salate, ranije je bila samo jedna i to konzervisana za studente. Sada nije tako, sada oni prvi dobijaju, bar ja kako obilazim, vidim da je to zaista na jednom, da kažem, i svetskom nivou. Da li postoji neko opšte pravilo šta bi podrazumevao zdrav doručak, odnosno namirnice sa kojim sastojcima, zdrav ručak i zdrav večer? Teško mnogo pitanje. Opet pitanje za koga i šta, razumete? Znači, svaki čovjek je individua za sebe. Zato ja svakom, to je ta personalizowana ishrana i to je istaknuto i na kongresu sada, toliko je to istaknuto. Meni je to bilo jasno od prvog dana kada sam počela da se bavim, čime se bavim. Nije sve za svakoga dobro. Sad ja kažem mleko, čovjek intolerantan na mleko, ili kažem, ne znam, jedi jaja i puter i hleb, a čovjek je gojazan. Znači, to bi bilo dobro za neko ko je nedovoljno uhranjen. Neko ko je vegetarijanac, ja moram i njemu da izađem u susret i da njemu napravim jelovnik u skladu sa njegovim biohemijskom individualnošću, sa njegovim, bukvalno, tipom, fizičkim izgledom. Da li to energično, introvertno, mislim, kako da vam kažem, to već ono što moram ja mnogo da vežbam, da ocenim čoveka, da li će onda prihvatiti to moju dijetu. Ja ako njemu dam dijetu koja neće da prihvati, ništa nisam uradila. Uopšte smernice postoje. Znači, da bi hrana delovala tako da nam bude korisna, da mi zaista osjetimo tu šta je cilj, znači zdrave ishrane, da budemo vitalni, zdravi i dugovečni, ali kvalitetno da živimo. Znači, kvalitetno da živimo. Bitno je da ona ima taj antioksidativni potencijal. To znači da nas ona štiti od bolesti, da nam podiže imunitet. Najjednostavniji način je slikovito. Za ručak, znači veliki tanjir, što veći, i puno povrća. Znači, gomile povrća kao semafor. Crveno, žuto, zeleno. Znači, to je nešto što svako treba svaki dan da se potrudi. Ako baš nemaš tu u tom glavnom tanjiru, na primjer, sveti je krompir, voliš, ajde kažem, krompir, ili voliš, ne znam, boraniju ili pirinač, onda makar salata da bude tako šarena. Crveno, žuto, zeleno. Krastac i paradajz luk. Nije teško. Ili zelena salata, čeri, šargarepa, bilo šta. Crvena paprika, zelena, dovoljno je to. Znači, to je nešto što je jako bitno da bi se naš organizam izborio s silnim ovim stvarima oko kojih danas smo i elektrosmog, i hlorisana voda, i zatvorna prostorija, i nema dovoljno. Znači, hrana, još ovo malo što imamo, ali ne može iz jedne namirnice to. Znači, mora da bude, što je se i ranije znalo, ishrana raznovrsna i umerena. To je osnovno. A sad za svakog je individualno. Da li biste mogli sada da nam pojasnite polemike koje nastaju oko sirove hrane? Koliko je zapravo zdravo konzumirati sirovu hranu? Pa da vam kažem, insistira se znači da se što više jede ta hrana koja je, da kažem, sirova. Ali opet ne možeš svako povrće jesti sirovo. Jedan, na primjer, brokoli, karfiol, pa čak i šargarepa, koju, mislim, svi smo jeli sirovo, neki je čak tako jedino i vole. Iskoristljivost je mnogo manje nego kada se blanšira, odnosno na pari. To je jako opterećenje za naše digestivne organe. Ako se jede sirova hrana, ako nije, znači ona bukvalno izmiksirana u onom Nutribulletu, gde je bukvalno pretvorena u neku, kako bih rekla, neki jogurt, kašu, smuti, već kako je zovemo. Ali to s jedne strane koliko je dobro, toliko i nije dobro, po meni. A mislim da sam kompetentna ipak da to kažem, zato što naši zubi imaju neku svrhu i drugo, proces varenja počinje ustima. Ti dok gledaš tu hranu, dok je sečeš, znači luče se neki enzimi i olakšavaju tu probu. Sirova hrana jeste dobra zato što ona sadrži enzime koji pomažu to sve.
ali neki put je iskoristljivost hranjivih materija iz te sirove hrane jako mala. Zato je najbolja kombinacija, ako govorimo o povrću, da jedna trećina bude sirova, a druga da bude kuvana. Može i grilovano povrće koje je sada popularno i koje ima neki orašasti ukus, pa ljudi to rađe jedu nego ono kad je iskuvano i svi vitamini odu u vodu, pa ni to nije, što kaže, uputno. Najbolje je, znači, neko fino povrće koje je blago onako pripremljeno za upotrebu, da se lakše vari i naravno jedna pozamašna gomila te sirove hrane. To može da bude kupus, svekla, bilo šta, ne znam, paradajz, paprika, to je sasvim dovoljno. Zašto je ta sirova hrana dobra? Pa ona nama čisti te organe za varenje, čisti nam creva, pražnjenje je jako bitna stvar, tako da kad se creva očiste to vlaknastom hranom, bolje je apsorpcija i gvožđa i kalcijuma i svega, nego kad su te crevne resice zamašćene. Kažite nam za kraj šta biste kao stručnjak definitivno preporučili mladima da izbace iz svoje ishrane i šta biste ovom prilikom želeli da poručite našim gledaocima? Prvo da vidimo šta da izbace. Vrlo teško, ali šećer gorka istina. Danas se smatra da masti su manje opasne nego šećer. Naprimer, dokazano je da šećer uzrokuje čitav niz obolenja jer opterećuje naš organizam i da sad ne pričam, sve mnoge i hormonalni poremećaj nastaju zbog toga što jedemo tu procesuranu hranu gde svuda stavljaju šećer, znači i u slanu i u neslanu hranu kao konzervans. Uzmite kečap, uzmite semp, majonez i sve stvari koje često mislimo pa tu nema šećera. Tako da sva procesuirana hrana, znači, ja kažem, nema ništa protiv kolača, ali razlikuju se domaći kolači od ovih kolača koji su kupovni. Znači, to treba izbaciti, te kekse u velikim količinama. Znači, to treba izbaciti, znači, šećer smanjiti, maksimalno voditi računa o tome, brojati bukvalno te kockice šećera. A drugo, što je bitno, bitno je, znači, razviti tu svest da je ishrana mnogo bitna za zdravlje. Tako da obratiti pažnju i na tu funkcionalnu hranu. Znači, hrana koja nije samo da ti zasiti što kaže glad ili jedeš zbog, ne znam, izgleda i apetita, nego da ima neku funkciju u organizmu. Aha, jedem sirovo povrće jer me štiti. Uzimam esencijalne masti jer su dobre za moje zdravlje celokupno, znači i mentalno i fizičko. Znači, to smo već spominjali, ove esencijalne omega-3. I jedem kvalitetne proteine. Njih ima u ovom sirotinjskom mesu, u pasulju, često preće neko uzeti možda bečku šniclu nego pasulj, ali da znate da je pasulj možda i mnogo vredniji od toga. Tako da sve informacije, znači uvijek ste dobrodošli u našem savjetovalištu gde možemo ovako malo, što kaže, jedan na jedan da više se posvetimo, a ovo je nešto otprilike, podijelila sam moje informacije sa vama, nadam se da ste uživali. Hvala vam, doktorka. Poštovani gledaoci, ovo je bila doktorka Birovljev. Nadam se da ste čuli puno korisnih informacija. Eto, čuli ste na koji način možete da dođete do nje i napravite plan zdravije ishrane i zdravijeg načina života. Hvala i vama na pažnji. Pratite nas na televiziji Studentski grad kao i na našim zvaničnim kanalima na Facebooku i YouTube. Prijetno!